I pozdrav će vrej, pozdrav će vrej, danas ćemo igrati PUBG za Android uređaj. Ovo je moj prvi kut. Pa da počnemo. Evo ljudi, ovo je moj lik, 12. za level, imate ovdje za timove, idemo u play. Evo ljudi, čekajte. Evo ljudi, na početku imate ovo kao ostrovo za stvaranje. I počet za 30 sekundi pa ćemo skakati iz aviona i ostalo. Evo ljudi, za 10 sekundi. Pokazat ćemo poslije jedan glitch što oni su lijepo radili u PUBG-u. Evo ljudi, ovo je cijela mapa. Mi ćemo da skačemo ovdje. Sad ćemo još malo skačemo. Sad. Ljudi, skačemo iz aviona na rank map. Ići ćemo i dole. Evo, otvorila smo. Pa dobro. Evo ljudi, ovdje imamo MP, samo stisnete na to i uzeli ste. E, sa tiganjom možete da odbijate metku. Igrat ćemo razne igrice, kao na primjer Clash Royale. PUBG ću ostati sa serijalom dok ne dostignem cilj koji sam želeo. Uzet ću vranac. Ovdje ljudi sečma, to mi ne treba. Vidite. Idemo dole. Evo već vidimo da ima helmet u kući. Pucaju. Izvijete ljudi, ako je mnogo glasno. Šta se radi? Ova igrica ne može se igrati bez zvuka, a to je totalno. Probajte, sami igrajte. Bez zvuka nećete pobediti nijedan.
Schoko. Position wird. Люди ват лайку и два вот сейчас правильно что ват лайку ворот вырубил потом кругу за о четвертый фотоскоп он увидел лава лишь Боишься? Играть мой. Извините. Играть мой побу и Clash Royale и все. Довольно. У него бомба. Мама пет Макита. What the fuck? Ovdje isto nema ništa, idemo ovamo. Evo ovamo ovo selo. Опа, какая дрифт. Sad ćemo se hilamo. Aha, vidite da je velika. I to bi bilo to za ovaj klip, vidimo se sljedeći poz.